čim sam ja vidio, došla i na njenu probu i vidio. O kakvom je talentu reč glumačkom, ono najozbiljnije moguće. A kakvom je talentu reč glumačkom? Pa najozbiljnije moguće. Talent ili ga nema ili ga ima, on je uvijek isti. Dobro, ali pošto je to nešto što je poznato publici u Hrvatskoj, nisam sigurna koliko publika u Srbiji zna. E pa evo. Zbog toga pitanje. Pa kako, ja to ne znam da stavim u reči, prosto žena zna da glumi. Osjeća to ona. Zna si staviti u reči. Na svaki način zna da glumi. Postoje užasno retki slučajevi. Retki, užasno retki, kad Bog tresne taj talent ovako i kad neko može, čak i bez škole. Ovo nije dobro da pričam ni zbog naših škola, ni zbog ove dece koje idu. Prosto to je incident, to nije pravilo. Ali mi smo imali Žanku Stokić, Žanka je bila bez škole. Te škole. Da. E sad, ovde postoje muzičke škole i druge škole. I ja kažem, to i to ćemo da radimo u Zagrebu. To je stvarno preteško. To je... Ja nisam znala da je to monodram. On mi je rekao, ima nešto, neki tekst, kao čekajući svog čovjeka. I ja rekla, ajde. I onda smo imali probe. Moj bend, ja sam objasnila bendu da nam je super iću kazalište. Od 8 do 9 i 15 završimo fino gospodski, da ne sviramo od 11 na večer. I oni su rekli, okej. Imali smo, ne znam, nismo imali čak toliko niti puno probi. Ali doslovno nas je iscica. Svu energiju je vadija iz nas. I tek kad je završila predstava, u stvari kad je premijera se odigrala, to je bilo u kazalištu Kerempuh, onda su napisali kritičari da sam savršeno odigrala monodramu. Ja sam se tek tad pripala, retroaktivno, jer ja nisam imala pojma da je to monodrama. Na kraju dođe Davor. Da je to Davor. Taj teški. Ne, na kraju dođe Davor, jel tako? I vi imate neku scenu, ali Davor, ona da. Tegli sama sat i po. I to tegli jedno, zapravo 300 lica, igra neku nesretnu Mare pijanu Šankericu, ali ta Mare umišlja svašta. I to je jako bolna priča, to nije lake note. Ja stolci na prozoru, jedan ulaz za ljubomoru. Malko mi već popušta, izolacija na živcima udara šežnju dušo. Kao mali nervni slom, suza jesa po svetom, u mojoj glavi si na sigurnom gade. Ko te tade? Vidi ispod haljine, uvijek si sa moje lijeve strane. U kući ljubomore, ljubomora, ljubomora, to je ljubav, to se tako mora. Neće me prvi san, nije strašno, nije svaki dan krevet ko samo san, nije strašno, nije svaki dan. Suci na prozoru, jedan ulaz za ljubomoru. Izolacija na živcima udara šežnju dušo. Pijan mi je dekolte, ajde brže ostari, da te više niko ne voli, ni žene osim mene. Vidi ispod haljine, ljubomora, to je ljubav, to se
samostan, nije strašno, nije svaki dan.